kao treneru timova kojima je izazov nastup na 5 km utrci u sklopu Beat to Run Hrvatske. Naravno da mi je ovo veliki izazov. Kako ćemo se utrenirati za takvu utrku, za jedan realan jesenski cilj. Prihvatio sam ovu inicijativu da trčimo kod kuće u dvorištu. Treba se hidrirati. Ja ću malo dodati još par skrekova. Uvijek je dobro kombinirati snagu i aerobiku. Još 30 metara i izvršit ćemo zadatak na vratiju, nazad. Evo nas! Za vas koji nemate opciju da izađete van, koji trčite u kući, evo savjeta. Ipak otvorite sve prozore, pokušajte provjetravati prostoriju od koje to radite, pokušajte maknuti tepihe, višak, kajna, sve što će stvarati dodatnu prašinu koja će se dizati po kući. U svakom slučaju isplati se ovih dana trenirati, biti u formi, ne dajte se, ostani doma ako ikako možeš.